Moram da kažem i nešto što posebno ovako volim, a to je jedan specifičan humor koji Branka u sebi nosi, a koji se ne ispoljava tako eksplicitno, ali ja pola knjige dok sam čitala, verujte, nisam skidala osmeh, a ponekad sam se čak i naglas nasmijala. Ja mislim da to samo Branka može tako da napiše, a da to bude tako autentično, tako trenutak da zabeleži, tako neki detalj, događaj, da li iz prošlosti ili sadašnjosti, da prosto ne može da ne izmami osmeh. Da li su to neke mlade ženice sa štiklicama koje ne znaju da drže oklagije, da li su to sada migranti, maske, korona i tako dalje. Dakle, jedan hroničar sadašnjeg trenutka, izuzetno dobar koliko je i dobar proučavalac onoga što je bilo u prošlosti. Meni se sviđa kako je povezala Boru Stankovića, to nije jednostavno i veliki je zalogaj, ali mi profesori u nastavi tumačeći Boru uvek nešto novo i sami spoznamo u tom delu. Nezavisno od toga da čitaš kući onako kako voliš da čitaš Boru. Tumačeći sa decom uvek nekako dođemo do nekih novih saznanje. Ona je to odlično povezala sa nekim ne tako davnim vremenom u Vranju, dakle nije to tako mnogo, neki raspon možda stotinak i malo više godina. Povezala je te detalje iz Borinih dela sa, da kažem, ne tako dalekom prošlošću Vranja, a onda se prebacila u sadašnjost i ono što je rekao gospodin Janković, ja zaista se divim toj hrabrosti, nije lako pisati o savremenicima i kad sam je pitala ja, pa dobro Branka, kako si se usudila sada da pišeš biće, a što je ovoga stavila, a što nije onoga, a što mene, a što ovoga, naravno da će biti takvi priča, a ona je rekla u svom stilu, pa nećemo da čekamo svi da pomaramo, pa onda da neko piše o tim. Tako da to je jedna zaista sjajna ideja i namera lepa da ljudi koji čine sada stvarnost, koji da bome... I učestvuju nekom svojom energijom. Tako je, koji učestvuju uopšte u životu grada, koji daju puls tom gradu, koji kreiraju i kulturni i opšti milje ovog grada, da oni ipak negde mogu da vide sebe. Ona je to birala po, da kažem, meri svoga uma i svoga srca, stajući iza tog izbora svojom odgovornošću, tako je, i to je odlično, bez ikakvog odstupanja na pritisak, da li treba ovako ili onako, nemoj to da pišeš ili ne, ona je to napisala. A to su ljudi koji su mene u jednom trenutku dotakli nekim svojim osjećanjem, nekom emocijom snažnom. To su ljudi koji se zaista trude što se tiče našeg grada, koji svoje biće, deo svog bića unose u svoj grad, u naše sokake, uopšte u razvoj našeg Vranja. Ja sam malo pre spomenula, pored Šiška koji je bio nepravedno zapostavljan, a bio je veliki likovni umetnik, sada imamo zaista divne ljude koji se i danas trude. Zašto da se o njima kasnije piše, zašto da oni za života ne dobiju zaslugu, odnosno poštovanje i da se zna to je radio dok je bio živ, to je dobro uradio, zašto neko ne bi danas krenuo poput njih, znači njihovim stopama. Evo i moji đaci koji su tu i koje ja pozdravljam večeras, đaci moje tehničke škole, koji su zaista divni, koliko puta me pitaju, a profesor, kako je bio to, a ko je bio ovo? Onda im ja objašnjavam i verujte, oni su zaista zainteresovani za sve to, pa me čak i pitaju kako su se nekad izgovarale neke reči, a ja im kažem da je to recimo govor starinaca Vranja i onda oni krenu nekim svojim surogatom da pričaju, dobro, to je normalno, ne pišu oni naučne radove, ali vidim ono što je dobro, što ih sve to zaista interesuje, pa zato idemo i u muzeje, i u galerije,
imamo ovde divne, vredne ljude. Grad je tu uvek da pomogne. To je naše udruženje književnika Vranja, muzej, istorijski arhiv, gimnazija vaša zaista se trudi. Ima odlične i predstave pozorišne i performanse. I, znači, zaista mogu da kažem... Ja se preselit ću se u Vranje. Ali to jeste tako.